I zato Allah mi čoban koji ne zna ni čitat ni pisat, a boji se Allaha dželle šanuhu, znanije i učenije i obrazovanije od doktora nauka koji ne pada Allahu dželle šanuhu na sećde. I nije spoznao svog stvoritelja. Nije spoznao svog stvoritelja. Ne zna za Allaha. Duša da ima bogatstvo, da ima ne znam ti šta, koje ne zna za Allaha, kakva je to duša? Kakva je to duša? I zato čoban, slobodno znači sutra neko se može smijavati s ovim što se, čoban koji pada Allahu dželle šanuhu na sećdi bolji od 10 milion doktora nauka koji ne znaju za svog gospodara. I zato uvijek, kome god hoćete da popravite njegovo stanje, želite mu da govorite mu o namazu, govorite mu pet vakat namaza, kako je potrebno da klanja, kako treba da klanja, kako Allah voli da klanja. Nemojte da govorimo samo, nemojte da zapostavimo ovu stvar. Allah dželle šanuhu voli naš namaz.